Da, dobrodošli još jednom. Dobar dan onima koji su se sada pridružili našem programu. Pratite naše specijalno izdanje programa i govorimo o svim onim dešavanjima koja jesu najaktuelnije ne samo u Srbiji, već i širom sveta. U severnom delu Kosovske Mitrovice, na trgu Braće Milić, juče su se okupili građani kako bi učestvovali na velikom protestu, opštenarodnom mitingu, kako bi skrenuli pažnju čitavog sveta na sebe i na načine na koji žive svoj život zbog politike koju sprovodi Aljbin Kurti. I o svemu ovome govorim sa mojom gošćom, ona je Snežana Paunović, poslanica SPS-a, a putem Vajbera u naš program se uključuje i Srđan Popović, član predsjedništva Srpske liste. Želim vam dobar dan. Dobar dan, Ksenija, hvala na pozivu. Gospodine Popoviću, ne znam da li nas čujete? Jel ste tu? Da, tu ste. Jel možemo odmah na početku da čujemo vaš komentar na sve ono što smo juče imali prilike da vidimo u severnom delu Kosovske Mitrovice, ali i o snažnoj poruci koju su u Srbiji sa Kosova i Metohije poslali čitavom svetu? Da, juče je bio veličanstven skup u delu Kosova. Mislim, na celom ovo stvarno koje je van pravog razuma, uspeli su nerazumno. Da, jako su slabe veze i jedva vas čujemo. Probat ćemo ponovo da vas pozovemo, jel može tako? Da, jako su slabe veze, gotovo da ništa nismo čuli gospodina Popovića, ali s nama u studiju je Snežana Paunović. Snežana, još jednom, dobar dan. I želim da čujem vaš komentar. Dinamična nedelja, puno velikih i značajnih dešavanja, a vi u naš studio stižete pa skoro pravo sa aerodroma iz Njujorka. Moglo bi se tako reći, da. Da, slobodno možemo tako da kažemo. Moglo bi se tako reći, par sati nas deli od aerodroma do ulaska u vašu emisiju. Sticajem okolnosti, sam bila u Njujorku i prisustvovala sednici Saveta bezbednosti, što jeste velika čast, ali moram priznati, bilo je mučnije nego što sam mogla da pretpostavim. Ja, uprkos činjenici da se godinama bavim poslom kojim se bavim, nisam imala priliku da taj oblik života koji se zove Aljbin Kurti čujem uživo do tog dana. I ako sam... Znači, prvi put ga slušate u četvrtak? Prvi put ga slušam u četvrtak. Tako je, tako je. I prevazišao je sebe. Mislim da taj nivo neistina koje je izgovorio, gluposti koje je izgovorio, paralela koje je pokušao da povuče su zaista na granici sa zdravim razumom. Umela sam često da ga karakterišem najbrutalnije i nekad bi se zamislila da možda ne preteruje, međutim, posle tog četvrtka definitivno ja ne umem da budem toliko oštra koliko on to zaslužuje. Jedna sednica koja je pokazala da svet ipak ume da sagleda činjenice, da ipak ta njegova šizofrenija nije presudna u većini zemalja sveta, ali da, nažalost, još uvek ima tu blanku podršku. Ono što je za mene bilo šokantno, ako uopšte može da se iz tog njegovog izlaganja izvuče najšokantniji moment pod okolnostima da je samo po sebi sve bilo prilično šizofreno, jeste trenutak u kome se pozvao na tek usvojenu rezoluciju Evropskog parlamenta, jer smo praktično bili u avionu na putu ka Njujorku kada se to desilo. Tako je. On je to iskoristio kao adut protiv predsjednika Vučića u smislu da, eto, mislim, šta sad on ima tu da kaže, osim što je on žrtva nekoga koga je tako i Evropski parlament optužio i doneo rezoluciju. Vukao je paralele između nemogućih stvari sa jednom težnjom da degradira državnika koji ima status državnika, ja to moram reći naglas, pre svega u samom obraćanju ljudi koji su učestvovali u radu Saveta bezbednosti, jer su govorili ambasadori i tu se, ili sam ja preosetljiva na detalje, može da bude i da jesam. Ali da li se baš u tim detaljima krije sve ono što je nama važno da čujemo, važno da shvatimo? Te neke poruke između redova, recimo taj tag gde je ispred predsjednika Srbije, gospodina Vučića, stoji Srbija, ispred Aljbina Kurtija, njegovo ime i prezime, način na koji su mu se obraćali drugi zvaničnici. To je suština i to je na mene ostavilo poseban utisak. Ja čak imam na Instagramu negde i komentar direktno iz Njujorka da je razlika između države i improvizacije
upravo to, da ispred gospodina Vučića stoji Srbija, jer je to međunarodno priznata država, a on legalno izabran predsjednika, ispred ove nesreće je stajalo Aljbin Kurti. I ono što je jako važno reći, možda zbog građana u Srbiji, jeste da on ne bi imao čak ni priliku da se obrati na Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, da nismo online imali uključeno sve vreme glavnu izaslanicu UNMIK-a za Kosovo i Metohiju, što onda ostavlja mogućnost da on govori, inače bi kao nepriznata država apsolutno bio uskraćen za to pravo. On je to svoje pravo iskoristio, ja nisam uspjela čak ni da se suzdržim svesna momenta da nije praktično na takvim mestima komentarisati, ali nivo neistina koji je izgovorio je stvarno izazivao moju reakciju. Kolege u nekom trenutku rekla, imali smo utisak, sićeš da se tučeš sa Kurtijem, što ne bih uradila, pre svega štiteći integritet i sebe i države iz koje dolazim, ali jeste bio neko ko je motivisao upravo da se čovek sa njim na taj način obračuna. Druga važna stvar je da sigurno 80% ambasadora koji su govorili nije oslovilo se premijer Kosova, što je takođe za mene jedan signal vredan poštovanja i jedan signal da nam sutra nije neobećavajući u tom kontekstu. Da li on ima podršku jednog dela evropskih zemalja, zemalja Kvinte, čak nisam sigurna da li i sve zemlje Kvinte, ili tu prednjače Nemačka, kako ja to lično vidim, to je moguće. On je kao takav vrlo podoban da sad bude iskorišćen, da sprovede svakakve budalaštine koje bi mogle da drže taj Zapadni Balkan i pre svega odnos Beograda i Prištine kao potencijalno bure baruta koje u svakom trenutku može biti upaljeno. Šta je sve od gluposti izgovorio, sebe nazvao političkim zatvorenikom 90-ih, što to je, čini mi se, bio... Koji se vrlo druži sa Srbima i Srbi dolaze kod njega i kriju da dolaze kod njega. I to je, objašnjavao je da su mu saradnici, ali taj moment u kome sebe zove političkim zatvorenikom je u stvari izazvao moju reakciju, da sam negde rekla, nisi bio politički zatvorenik nego terorista. Nažalost, jeftin, samo portparol, ali prosto kakav politički zatvorenik. Politički faktor u to vreme je bio Ibrahim Rugova, on nije bio zatvoren. Njega je država čak štitila od njegovih sunarodnika koji su ga na kraju pobedili, od tek formirane UČK, napravljene kao terorističke organizacije od početka do kraja. I danas su samo presvučeni. Drugo, pozivao se na određena imena Srba s kojima navodno sarađuje, koje navodno ima u vladi, i objašnjavao da eto nije dinar najvažniji za Srbe na Kosovu i Metohiji. Potpuno jedna nepovezana priča koja baš nikako ne pije vodu. Čak je ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država bila, rekla bih, oštrija nego što je on očekivao ili što se nadao, ali potpuno opravdano tvrdeći da ti jednostrani potezi, kakav je potez ukidanja dinara, niti su po volji, niti pod patronatom Sjedinjenih Američkih Država, i da on prosto ne može da se ponaša na taj način. Toga je izvelo iz takta da je u svom drugom obraćanju bio još bezobrazniji za nijansu. Naspram njega smo imali predsjednika Republike koji je govorio zaista, i to je srpska javnost pratila, sigurna sam, o činjenicama na Kosovu, iako svesni još jedne nepravde koja se događa, a to je da ste kao država dovedeni u fazu da u istom danu tamo neki parlamentarci u Evropskom parlamentu donose rezoluciju pod pritiskom ili po diktatu srpske opozicije, a da vi na drugoj strani branite svoj narod od potpunog uništenja, pogroma, progona. Da, pričat ćemo u nastavku razgovora o svemu tome. Nadam se da sada imamo više sreće sa vezom. Još jednom ćemo poželjeti dobar dan gospodinu Srđanu Popoviću, da vidimo da li se sad dobro čujemo. Dobar dan, nadam se da se čujemo sada bolje. Da, jeste, sad je sve kako treba. Čuli ste moje pitanje za vas i slušamo vas. Pa, juče je bio održan jedan veličanstveni skup u severnom delu Kosovske Mitrovice. Udruženje penzionera, zdravstvenih radnika, svih, mogu da kažem, staleža srpskog naroda na prostoru Kosova i Metohije ustala je protiv jednostranih poteza, to jest protiv zabrane dinara na prostoru Kosova i Metohije. Nažalost, takve stvari se i danas dešavaju, iako smo bili svedoci mnogo puta
da međunarodna zajednica nije reagovala na adekvatan način, isto kad su bile jednostrane odluke vezane za takse, za zabranu uvoza srpske robe, za osnivanje vojske. Od danas smo došli do toga da nam se zabranjuje dinar, to jest bukvalno zabranjuje nam se i život na prostoru Kosova i Metohije. I mogu vam reći da su ljudi stvarno zabrinuti kako će da nastave da žive na ovim prostorima, a da sa druge strane nismo naišli na nikakvo razumevanje vlade iz Prištine, a nismo naišli, mogu da kažem, polovično razumevanje kod međunarodne zajednice. I mislim da je da sad plaćamo danak onoga, a to jeste da međunarodna zajednica do sada nije na adekvatan način osudila te jednostrane poteze vlade u Prištini i sada imamo situaciju gde se jednostavno ti signali čitaju na taj način da sa Srbima može da se radi šta god hoće. Mislim da vlada u Prištini čita te signale da je međunarodna zajednica zadovoljna razvojem situacije na terenu. Juče se skupilo više od 5000 ljudi u Severnoj Mitrovici i poslali su jasan signal međunarodnoj zajednici i svim relevantnim faktorima da je ova situacija trenutno nemoguća i da se jednostavno šalje jedan opasan signal srpskoj zajednici da nisu dobrodošli i da jednostavno nemaju pravo na život na prostoru Kosova i Metohije. Predsednik je i sam nakon svog obraćanja u Njujorku bio izričit po tom pitanju da se od izjava nema ništa, da je jedino rešenje direktna i ozbiljna naredba Aljbinu Kurtiju. Sa druge strane, slične poruke smo sa samog skupa čuli i juče. Srbi sa Kosova i Metohije su pokazali zajedništvo, jedinstvo, ali isto tako su rekli da od bilo kakvih kritika iz celog sveta oni nemaju ništa, već je neophodna hitna odluka o ukidanju toga šta je Kurti odlučio, odnosno da se obustavi to šta je želeo da sprovede u delo. Da li nakon svega što se desilo u poslednjih nekoliko dana, ponavljam da je prošla nedelja bila izuzetno dinamična i da su se ozbiljne i velike stvari dogodile tokom prošle nedelje, zaista očekujete reakciju, a ne samo reči, već dela? Pa ja mislim da je Mislim da je krajnje vreme da se nešto konkretno uradi. Videli smo iz govora koje je naš predsednik održao u Savetu bezbednosti da sada je celokupna međunarodna zajednica obaveštena o tome šta se radi i koji se zakoni sprovode na prostoru Kosova i Metohije. To je da svi ti, da je sve to upereno na to da Srbi moraju da napuste ove prostore. Mi stvarno verujemo, i to posle svakog puta kada su se jednostavno dešavali ovakvi jednostavni potezi, mi smo verovali da će međunarodna zajednica da konkretno reaguje i da jednostavno urazumi nerazumne odluke Aljbina Kurtija i da jednostavno sve ovo mora da stane. Ja mogu da vam kažem, živim ovde i delim sudbinu sa svojim narodom, da mi se nadamo da ovo jedno mora da stane i da jednostavno međunarodna zajednica mora da shvati koliko mi Srbi volimo prostor Kosova i Metohije i da polažemo pravo na život na ovim prostorima. I to smo gomilu puta pričali i nikada nismo dolazili na neku vrstu razumevanja, ali mislim da ovo sad što se desilo sa obustavom dinara, da jednostavno skreće pažnju sa svih ostalih tema, da jednostavno je bitan osjećaj da su vlasti u Prištini bukvalno tražili šta je ono najbolnije za srpsku zajednicu i da su tamo zarili nož. I znaju oni svi da je to nema veze sa zatvaranjem, ne znam, srpskih institucija, da nema veze sa dinarom, to ima veze sa porukom da nama nije mesto ovde, da nemamo prava na život, a sa druge strane šalju jednu snažnu poruku da smo mi ipak građani drugog reda i da moramo da prihvatimo ono što je nametnuto. Očekujemo konkretniju reakciju međunarodne zajednice, očekujemo to da se jednostavno rasklinka ova pozicija Aljbina Kurtija i da jednostavno
svi moraju da shvate da ovo više nema veze sa nikakvom politikom i da nema veze sa nikakvim boljitkom za srpski narod na prostoru Kosova i Metohije, da je ovo jedna antisrpska politika i da jednostavno u ovakvoj atmosferi Srbi ne mogu da žive, jer ovo sada prelazi u jedan psihološki rat, znači bukvalno psihološki rat, i bukvalno se gleda do koje mere Srbi mogu da izdrže, a sami smo svedoci da je već oko 10% Srba zbog ovakve politike napustilo prostor Kosova i Metohije. Da, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i na ovom gostovanju na ovakav način i čekamo vas u Beogradu, nadam se, sa nekim konkretnim delima međunarodne zajednice koje ćemo komentarisati u našem studiju. Hvala puno na pozivu. Hvala vam. Gospođo Paunović, prošle nedelje smo sa ministrom spoljnih poslova Ivicom Dačićem razgovarali na istom ovom mestu i u sredu, pred početak same sednice, odnosno kada je stigao poziv predsedniku Vučiću i kada smo znali da naša delegacija odlazi u Njujork, s druge strane i u petak, nakon održane sednice, i on kao neko koji je imao iskustva sa Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija, pokušavao je da nam objasni kakva je atmosfera tamo vlada, kakav je protokol, kakva su pravila. Sa druge strane, i sami kažete da nije isto kada se nešto prati od kuće i kada se uživo sluša Albin Kurti dok iznosi svoje neistine. Potpuno je drugačiji utisak. Ali šta vas je još poprilično iznenadilo kada je on zajedno sa svojim timom u pitanju? Ono što smo mi mogli da primetimo kao obični gledaoci prenosa jeste način na koji ljudi koji čine njegovu delegaciju i gledaju u naše ljude, kada kažem naše ljude, pre svega u predsednika Vučića i u ostale pripadnike našeg tima, prosto se oseti ta netrpeljivost. Koliko god da nismo tamo... Nije to netrpeljivost, to je čista mržnja, nepatvorena iskonska mržnja, koja i dalje ne mogu da je razumem. U tom timu, ako ga možemo timom zvati, iza njega je sedelo, čini mi se, četvoro ljudi. Prvo, deluju mi prilično neuko, kako bih rekla. Ne mogu ih smatrati političkim timom, ne ostavljaju takav utisak. To je prva stvar. Druga stvar, on je izvesno lider koji sebe nameće kao najvažnijeg i najbitnijeg, pa su svi oni tu samo da gestikulacijom, nekim podsmesima, nekim glupostima dodatno iziritiraju, ako mogu, delegaciju Srbije, predsednika pre svega, koji ih je uspešno ignorisao, i to moram da primetim, i jako je teško razgovarati na taj način, jako je teško razgovarati sa njima. Pretpostavljam da ste od gospodina Dačića čuli i još više detalja. Nas dvoje smo se čuli posle te sednice, ja pod pritiskom svog tog besa koji sam, on kaže, znao sam da je to tako i da će ti tako biti, jer prosto uvek je tako i uvek ne uspem da se uzdržim, da im dodatno nešto kažem, da se dodatno posvađam. Ono što je za mene možda jedan moment koji mi je ostao jako drag i dugo ću ga pamtiti, jeste završnica te sednice Saveta bezbednosti i moment u kom je predsednik rekao da Srbija će pobediti na kraju. To je taj, kako bih rekla, to je toliko patriotski i toliko srpski da mi je negde jednim delom smanjilo taj pritisak i tu nervozu koja je trajala sve vreme sednice. Na moju konstataciju da on govori neistine, čak nisam rekla govori neistine, moram biti iskrena i prema vama i prema našim gledalcima, rekla sam ovo je laže, ovo je laže uživo gore nego na televiziji, dobila sam potvrdu, neću sada citirati, ali jeste užasno važno, i da sad ne bismo sve ovo posvetili Kurtiju koji sa svojom ambicijom da bude lider svih Albanaca je došao negde i u Njujork, nije odgovorio ni na jedno otvoreno pitanje o kojima je govorio predsednik Vučić. Ali je delovao je bez obzira na sve te njegove odluke, bez obzira na svu tu moć koju verovato da osjeća pod uticajem svojih mentora i vetra u leđa koji ima, kakav god da teror sprovodi nad našim narodom, što mu prolazi, što je činjenica, te noći je delovao kao na optuženičkoj klupi. Bio je poprilično nervozan, dok je s druge strane naš predsednik bio vrlo stabilan, smiren i argumentima se, ne možemo reći, borio. To jeste suština na koju sam probala da ukažem. Mislim, na sve otvorene probleme o kojima je govorio predsednik Srbije, pre svega sa jednom
težnjom da u smislu apela međunarodnoj zajednici prosto objasni da ta pojava mora biti zaustavljena u tom njegovom. On je sa druge strane imao ozbiljan pritisak, pa Boga mi možda neću preterati ako kažem i jednu dozu straha. Vrlo je oprezno slušao svaku reč, ni na jedno pitanje nije imao odgovor, izmišljao je ipak ovo stvari koje veze nemaju sa ovim momentom. Objašnjavao kako je Kosovo najdemokratskija država, kako je ne znam koliki BDP, kako je ekonomski razvoj. To je prosto po onom principu... Pa ne, to ne postoji kao tako, to je suština, ali kada vi nekoliko puta izgovorite laž, vi počnete da verujete u nju. On je sve svoje postupke danas pravdao, rekoh vam momentom, on je politički zatvorenik Miloševićevog režima. A za Boga predsjednik Vučić je bio ministar u vladi. Mislim, to su sumanute stvari posle 25 godina kada ih vi pričate sa pozicije nekog ko bi trebalo da makar nastupi onako kako sam sebe doživljava. Da kaže da je to ukidanje dinara posledica ovoga ili onoga. Ne. Sve što on radi u jednoj takozvanoj demokratskoj državi koja ima visok BDP, more gluposti, ali zaista more nepovezanih gluposti, koje je rekao sa ozbiljnim strahom od toga šta će čuti od ambasadora Ruske federacije i od ambasadora Republike Kine i od ambasadorke na kraju Sjedinjenih američkih država, Japana, ajde sad da ne licitiram ko se sve uključio, ali opet kažem, ono što je karakteristično, da sve te zemlje koje negde podržavaju i priznale su nezavisno Kosovo, su bile jako kratke u svojim izjavama i uglavnom se to svelo na... podržavaju nastavak dijaloga i mole obe strane da budu konstruktivne. I to je definicija toga da su svesni da sve ovo ne ide u dobrom smeru i da maksimum koji sa pozicije ambasadora mogu da kažu u tom trenutku je da pozivaju obe strane. To je ona čuvena rečenica kada nemate odgovor ni na jedno pitanje. Za mene je dragoceno da je ta sednica Saveta bezbednosti pokazala i još jednu granicu i mislim da je važno da i to građani Srbije znaju, a to je na koji način se političari u Srbiji odnose prema državi Srbije u istom danu praktično. Mnogo je važno, iako verovatno nije tema sada koju ste planirali, ali je važno povući granicu između sednice Saveta bezbednosti u Ujedinjenim nacijama gde je predsednik Republike zaista pokušava da celom svetu objasni koliki se teror nad Srbima na teritoriji Srbije nasilno otetoj vrši, a sa druge strane vi imate jedan broj političara, opet srpskih, opozicionih lidera koji ni jedne sekunde u Evropskom parlamentu nisu iskoristili svoju mogućnost konačno, a imali su je, shvatila sam da su praktično svi govorili, ja to nisam ispratila do kraja, kažem, bili smo u avionu, ali kasnije iz novinskih članaka vidim da to nije iskorišćeno kao mogućnost da se kaže, čekajte, ali paralelno mi imamo i problem našeg naroda na Kosovu i Metohiji. To sad otvara za mene kao parlamentarca, kao nekoga ko će s tim ljudima ponovo sesti u parlament, jedno drugo pitanje, a to je oko čega smo se suštinski okupili kao opozicija. I možda pitanje za ovu prosrpsku opoziciju, kako se zovu, ili antievropsku, svejedno je, šta je ta tačka koja ih spaja? Pošto sam nedavno bila u jednoj emisiji na jednoj drugoj televiziji gde je bio i predstavnik Srbije protiv nasilja, ali i predstavnik novog DSS-a sa jednom istom tendencijom da objasne da smo kolega Orlić i ja i naše partije u stvari najveći poraz Srbije, ali sada je moje pitanje, jedan od njih je tvrdio, novi DSS je tvrdio da treba prekinuti evrointegracije. I da pitanje Kosova i Metohije jeste pitanje iznad svih pitanja. Sa druge strane imamo ljude koji su očigledno pod zaštitom ozbiljnom jednog dela evropskih parlamentaraca, ali i jednog dela zemalja Evrope. Šta je to tačka koja ih spaja ako nije pusta potreba da se dođe na vlast? I konačno, šta bi Srbija dobila ako bi se slučajno dogodilo da tako ujedinjeni ipak dođu na vlast? Sve ovo kažem svesno jer sam i u predizbornoj kampanji opominjala da nije dovoljno slušati te predizborne parole koje su izgovorene tada, nego da treba ipak malo vizionarski pogledati kako bi izgledala Srbija. Dakle, izgledala bi tako da
bi ova sednica Saveta bezbednosti u istom danu koja se dešavala sa tom sednicom Evropskog parlamenta bila manje važna, jer bismo se mi posvetili tome da ipak ovamo objasnimo da smo mi ne znam šta sve pretrpeli, a da sa druge strane oni ljudi koji realno pate, a pate Srbi na Kosovo i Metohiji, nisu baš tema kojom bismo se bavili kao odgovorni ljudi. Čini mi se da su vremena pred nama takva da će sve više i sve jasnije biti ova razlika o kojoj govorimo i opominje da mi moramo malo prevazići svoje ideološke i partijske razlike i pogledati šta je to što se Srbiji sprema. Jer kad god su evroparlamentarci stajali na strani neke opozicije, mi smo nažalost dobijali vladu koja je poltronska i živimo njene recidive i danas. I to nije dobro. Ovo nije pitanje pojedinca, ovo je pitanje odnosa prema državi Srbiji. Bilo bi sigurno lakše završiti tu svoju nameru i naterati tu Srbiju, možda je ne bi morali ni terati, da prizna nezavisno Kosovo. U ovoj fazi je to jako teško, to su shvatili svi na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, čini mi se i na sednici Evropskog parlamenta. Ova borba je tek počela i ona će trajati, to je jedna teška, mukotrpna diplomatska borba za koju nije svako spreman. Ja bih možda pre tog četvrtka rekla da mogu svašta nešto, ali kad sam shvatila koliko mi snage treba da samo slušam šta Aljbin Kurti priča, onda sam shvatila da to ipak moraju da rade ozbiljni profesionalci koji su negde dovoljno sazreli politički da ne budu isprovocirani ili bar da se to ne vidi, jer čisto sumnjam da i sam predsjednik mogao da ostane imun na sve što je on rekao. Čak mislim da je u nekom trenutku i rekao kako te nije sramota, šta pričaš prosto. Zato što ne očekujete da bilo ko ko je normalan može da izgovori da toliko izmišlja i laže. Ali to je zaista nemerljivo. Meni je žao što ga možda osim koliko sam čula samo jedne televizije nisu prenosili, trebalo je da to čuje srpska javnost, jer on je na toj sednici Saveta bezbednosti na koju je došao, sad se vraćam na početak i na vaše pitanje, pod ozbiljnim pritiskom i sa ozbiljnim strahom, tu nema nikakve dileme, potrudio se da što više gluposti stavi na papir, jer je sve što je rekao apsolutno pročitao, hronološki setio se Ilije Garašanina i nekog plana o velikoj Srbiji. Bili smo iznenađeni. Sve je mogao da, sve što je mogao da smisli i da nekako na teret Srbiji i Srbima stavi i pre svega, opet kažem, proba da diskvalifikuje jednog predsjednika Republike koji je svoju državu napisanu imao ispred sebe sa ozbiljnim kompleksom sebe koji je ipak jedan nepriznati, samozvani lider nečega, uprkos tome kolika mu je podrška iz Nemačke ili možda iz Britanije, pošto ja se više u podršku Aljbinu Kurtiju iz Sjedinjenih Američkih Država ne bih kladila sam na njegovom mestu. Ona sigurno nema taj nivo koji je imala ranije. Snosit će posledice svega ovoga što radi. Da li na Kosovu ima među Albancima neko ko bi racionalnije seo za sto, jer se neminovno mora sesti za sto. Ja želim da verujem da ima, jer je praksa evo pokazala da pre nekoliko godina da ste pitali, možda bismo rekli da je Kurti blaža verzija od Haradina i Tačija. Praksa je pokazala da, nažalost, apsolutno nije šta više, on je možda ekstremniji nego što su oni. Bilo kako bilo, pred nama je, opet kažem, jedna teška diplomatska borba koja će trajati. Moramo imati svest kao narod da u ovom trenutku političke razlike moraju da budu izbrisane kada su u pitanju nacionalne interese i nacionalne teme, ali i da sa druge strane, koliko god nam se ne dopadalo, a na dnevnom nivou nam se verovatno ne dopadne nešto što rade određeni predstavnici vlasti, mi ne smemo da se svedemo na patološku mržnju prema jednom čoveku ili jednoj opciji. Možda je na vladajućoj većini da malo razmisli o nekim korekcijama unutar vladajuće većine, ali je to manje važan proces od onog procesa koji je pred nama, koji je međunarodni i koji, čini mi se, tek je počeo. Iako bih volela da nisam u pravu i volela bih da je ovo poslednji potez Aljbina Kurtija ovog tipa, sigurna sam da nije. Sigurna sam da će nastaviti sa tim. Najbolje bi bilo da prestanemo da optužujemo državu Srbiju za potez Aljbina Kurtija, to je jedino što uspešno radimo. Koliko čujem, čak i za ovo ukidanje dinara, često čujem komentare da je
kriva vladajuća većina ili predsjednik Vučić. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i što ste umorni sa puta posle nekoliko teških dana došli. Hvala vama na pozivu. Hvala još jednom. Završen je Srpsko-grčki forum kome je prisustvovao sam državni vrh obe zemlje. Potvrđeni su prijateljstvo, saradnja i obostrano zadovoljstvo postignutim dogovorima. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić dočekao je juče delegaciju Grčke na čelu sa premijerom Kirijakosom Micotakisom. Srpsko-grčki forum održan je u Palati Srbije i tom prilikom prisutnima su se obratili predsednik Vučić i premijer Micotakis. Srbija i Grčka čuvaju i neguju dobre i prijateljske, usudio bih se da kažem, i bratske odnose. I zadovoljno što smo razgovarali o svim aspektima naše bilateralne saradnje. Mi ove godine obeležavamo 145. godišnjicu od uspostavljanja diplomatskih odnosa između Srbije i Grčke. Verujem da će ovo biti godina ogromnog napretka i rasta u našim ekonomskim odnosima, trgovinskoj razmeni, ali verujem da će ovo biti i godina u kojoj ćemo držati četvrti visoki savet za saradnju Srbije i Grčke. Rekao sam premijeru Micotakisu da je naš san, a verujemo ostvariv san, da kraj 2027. godine dočekamo sa ukupnom vrednošću bruto domaćeg proizvoda od 100 milijardi evra. Zato nam je potrebna podrška i grčkih prijatelja. Ponosan sam na današnji biznis forum i rekao je Kosta Fragojanes da je moglo da dođe i 200 grčkih kompanija, a ne 35. Koliko ih je danas ovde u Beogradu, koliki je interes i mi želimo dobrodošlicu svim grčkim firmama koje hoće da zarade novac u Srbiji, a koje nama mogu da pomognu jer mi nemamo kapaciteta da izvedemo sve ono za što smo obezbedili novac. Dakle, paradoksalno zvuči, Srbija nema problema s novcem. Mi imamo problema s kapacitetima kako da izgradimo, kako da napravimo sve ono za što smo novac obezbedili. Vučić kao i Micotakis potvrdili su veliko viševekovno prijateljstvo naša dva naroda uz podsjećanje na poštovanje teritorijalnog integriteta obe zemlje. Također, razgovaralo se o svim bilateralnim aspektima sa posebnim osvrtom na ekonomski razvoj. Prisutnima se obratio i Siniša Mali, predsedavajući projekat Expo 2027. Skok u budućnost. Iz Grčke sa delegacijom stiglo i 35 predstavnika kompanija spremnih na saradnju u vezi sa najvećim projektom koji nas očekuje. Prezentacija ministra finansija Malog uključila je prikazivanje novih ulaganja Srbije, kao što su nacionalni stadion, metro, brze pruge Srbije, putevi, industrijski parkovi, novi sajamski kompleks, centar za vodene sportove, ulaganja u biotehnologiju i veštačku inteligenciju, kao i izgradnju rezidencijalnog kompleksa od 1500 stanova. Srbija očekuje učestvovanje preko 100 zemalja novoj izložbi. Na kraju susreta i predsednik Vučić i premijer Micotakis izrazili su obostrano zadovoljstvo zbog svih zajedničkih planova, uz interesantnu napomenu da je Srbija zainteresovana za iznajmljivanje ili kupovinu dela Solunske ili Pirejske luke.